Udruženje za pomoć osobama sa smetnjama u razvoju Živimo zajedno iz Beograda postoji već 23 godine. Njihov projekat Zajedno u reciklaži drugu godinu za redom podržalo je Ministarstvo za zaštitu životne sredine. Projektom je predviđeno da doniraju reciklažni materijal srodnim udruženjima širom Srbije. Kao i prošle godine, obišli su 5 gradova i opština, među njima je i Pirot. Sad smo Kruševac, Aleksinac, Niš, Pirot i Leskovac, gde smo im doneli kontejnere, različite materijale, kutije, rukavice, majice, kape i tako dalje, sve ono što je neophodno za taj rad, kako bismo i pokrenuli i ovde tu akciju za reciklažu, gde bi oni takođe mogli da se osjećaju korisnim, ali ne samo to, nego mogu da i nešto zarade time što će da prikupe te materijale, da nauče ceo ciklus, da to i prodaju i da tako dalje i da zainteresuju stanovništvo, da i ono počne da pomogne im kroz taj neki vid saradnje sa njima kako bi unapredili svoj život i postali, da ne kažem, vidljivi, postali ljudi kao svi ravnopravni što su drugi i da imaju neku budućnost. Partner udruženju Živimo zajedno na ovom projektu iz Pirota je udruženje za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim licima koji ima 24 korisnika. Oni su se danas družili sa gostima iz Beograda i naučili neke važne stvari o reciklaži, odnosno ekologiji. Mi prvi put sarađujemo sa udruženjem Živimo zajedno iz Beograda i jako smo zadovoljni što smo deo ovog projekta. Za nas je ovo veoma značajno zato što na ovaj način podižemo svest o očuvanju životne sredine, štednji energije, o očuvanju prirodnih sirovina. Drugari koji su nas danas posetili, pokazali su nam par stvari o samoj podeli otpada na limenke, staklo, papir i plastičnu ambalažu, tako da ćemo mi sada sakupljati ovde u udruženju materijal za reciklažu i na taj način daćemo doprinos u očuvanju životne sredine. Uz druženje i edukaciju članova dva udruženja danas je potpisan i sporazum o saradnji koji omogućava udruženju za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim licima iz Pirota da organizuje aktivnosti u oblasti prikupljanja PET ambalaže i drugog reciklažnog materijala na teritoriji grada Pirota.